Poslanik Đorđe Vukadinović, izvolite. Zahvaljujem. Moje prvo pitanje ide na adresu Ministarstva pravde i Ministarstva unutrašnjih poslova i tiče se istrage, odnosno odnosi se na pitanje istrage u ubistvu Olivera Ivanovića. Dakle, to su dve adrese od kojih očekujem odgovor. Ono što je bilo u sredstvima javnog informisanja se moglo pročitati pre nekoliko dana iz usta ministra Stefanovića je vrlo nezadovoljavajuće i zabrinjavajuće, jer on kaže nema nikakvih pomaka i nemamo nikakve informacije. Ja se nadam da ima bar nekakvog pomaka i nekakvih informacija, jer evo prošlo je 100 dana, uskoro će biti 4 meseca od ubistva, od mučnog ubistva gospodina Ivanovića i istraga tapka u mestu. Ja znam da će neko reći da je to posledica toga što naše bezbednosne snage i naši istražni organi nemaju uvid ni kontrolu na onome što se dešava na teritoriji Kosova i Metohije, uključujući i severno od reke Ibar, ali to ne može biti niti opravdanje, pa ni alibi, jer je upravo to neka vrsta optužbe na račun i aktuelne, pa jednim delom i prethodnih, ali ipak pre svega aktuelne vlasti, zato što je svojim potezima, svojim činjenjima, pre svega potpisivanjem Briselskog sporazuma, dovelo do toga da naši istražni organi, naše bezbednosne snage nemaju ni saznanja ili navodno nemaju saznanja niti informacije o onome što se dešava na Kosovu i Metohiji, a naročito na severu Kosova i Metohije. Znamo da tako nije bilo doskora. Ja i dalje verujem, a imam i saznanja da je taj prostor prikriven kamerama i raznim agenturama, stranim, srpskim, albanskim. Tu ima mnogo ljudi koji se bave i često ptica ne može da proleti tamo bez saznanja bar neke od tih struktura. Dakle, to jeste neka vrsta, ta izjava da Srbija nema ni srpski nadležni organi nemaju nikakve saznanja, je neka vrsta i samooptužbe i indirektnog priznanja da su potezi, mere i sporazumi koji su potpisivani u vezi sa Kosovom i Metohijom poslednjih godina bili pogrešni i kontraproduktivni. Dakle, informacija od ova dva ministarstva. Moje sledeće pitanje ide na adresu Ministarstva kulture i informisanja, pošto je pomenuto da je danas dan slobode medija. Poznato je da je na relevantnoj i referentnoj listi Reportera bez granica Srbija prošle godine zabeležila pad od 10 mesta po pitanju slobode medija. Ja znam takođe da će neko reći, i tu ima istine, da su te liste i ti spiskovi često voluntaristički, često se politika meša u sastavljanje tih lista. Ali budimo pošteni, ako se ova vlast hvali, a hvalila se napretkom na toj listi, kao i na nekim drugim međunarodnim listama, onda i kada raste i kada beleži dobre rezultate, onda ne možemo kada padamo na toj istoj listi reći ma to je politika, ma to su oni onako voluntaristički odcepili. Znači, ja bih voleo da čujem objašnjenje od nadležnog ministarstva, dakle kulture i informisanja, kako oni tumače taj pad, taj dosta upaljiv, drastičan pad na ovoj listi. I konačno, pridružujem se naravno pitanju i dilemama koje je koleginica Ljupka iznela, pa neću na to trošiti vreme. Ali moram podsetiti, i to je adresa i Ministarstvo spoljnih poslova, na moje poslednje pitanje, odnosno od prošloga puta, za sada još nisam dobio odgovor, šta srpska vlada, to je pitanje Ministarstva spoljnih poslova i gospođe premijerki Ani Brnabić, šta čini srpska vlada po pitanju priprema za ovaj Sofijski samit, Evropska unija i partneri, da li se koordinira sa Vladom Španije i sa drugim vladama zemalja članica Evropske unije koji nisu priznali nezavisnost Kosova i Metohije i da li je moguće i da li ćemo dopustiti da Španija i Španci i ministar, premijer, gospodin Rahoj, bude veći Srbin od Srba kada je zaštita srpskih nacionalnih interesa, odnosno njegovo čvrsto ultimativno nepristajanje da se nađe njegovo ime na spisku sa predsednikom Vlade sa ili bez vezice takozvane Republike Kosovo. Dakle, ponovo smo u situaciji da neko treba čvršće zastupa i brani naše interese od nas samih i što je i ponižavajuće i uvredljivo i naravno da ne može biti dugoročna državna strategija. Dakle, da li se koordiniramo, šta činimo i da li ćemo dozvoliti da opet, kažem, u ime vrlo maglovite perspektive evrointegracija pretrpimo još jedno diplomatsko poniženje na međunarodnom planu. Hvala.